Dobro jutro, dragi moji, dragi moje. Jeste li se naspavali? Nadam se da jeste, zato što ćemo danas da se družimo sa još jednim videom. Bez obzira što ćemo da se družimo i sa dva lajva, jedan u 12 sati kada vam besplatno gledam u šolju, ne u šolju, znači u karte i tumačim snove. I drugi u 1 sat kada vam odgovaram na sva druga pitanja koje ste želili da mi pitate, a bilo vam je blam da mi pišete ili eto, na neki način da mi se obratite intimnije, znači na Viber ili WhatsApp, broj je plus 381 61 15 28 432 za one koji su hrabriji i žele da mi pišu. Zapratite me na Instagramu, zapratite me na Facebooku, zapratite me na YouTubeu, tako da eto, možete da mi pišete apsolutno gde god želite, možete da mi pišete apsolutno šta god želite. Za one koji se eto sa mnom već godinu i kusur dana druže na mom YouTube kanalu, videli ste da ja nikakve negativne komentare ne brišem, da čak šta više imam jako opuštenu komunikaciju sa mojim hejterima, da su mi izuzetno mnogo dragi jer su mi baš onako simpatični u svojoj mržnji prema tamo nekoj XY osobi koja im apsolutno ne bi trebalo ništa da znači, ali eto znači im i znači. Tako da ja definitivno i hejterima obraćam veliku pažnju, isto kao i ljudima koji me vole, koji mi pišu, koji me podržavaju, zato što iz nekog razloga i hejterima je bitno da mi se obrate i izuzetno im je bitno da im se ja obratim. Tako da definitivno, evo, neko me negde pitao kako se odnositi sa negativnim komentarima, tako da ću eto da vam i to provučem kroz ovaj video, mada to nije tema ovog videa. Znači, definitivno je izuzetno važno da prvo vaš nivo svesti bude podignut na tako visok nivo da vas ništa od svega toga ne dotiče. Kako da vas nešto ne dotiče što je negativno i loše, pogotovo komentari, tako što ćete izgraditi sopstvenu svest o sebi. Tako da ako znate koliko vi vredite, znači ako ste vi sebi lepi, zgodni, pametni, uspešni, šta god, znači šta god ko drugi misli o vama je apsolutno nevažno. Jer ono što ja obično vama svima govorim u tim online terminima kada mi se javljate da vam gledam u šolju karti, tumačim snove i rešavam vaš emocionalne probleme, znači obavezno kada mi se obratite sa takvim nekim problemom tipa da vam je jednostavno, ne znam, neko vas je razočarao svojim komentarom, pa nekad i neko izuzetno blizak, kao što je recimo član porodice, prvenstveno muž ili dečko, i takvi komentari najviše bole. I u principu, još iz doba vrtića, znači svi najbolje znaju da će najlakše nekome stati ono što se kaže na kompleks ako komentarišu njegov izgled. Ono što svi vi kada uđete u neke godine, pretpostavljam, bi trebalo da znate da ljudski izgled, kako god čovek izgledao, jeste Bogom dat. Ne možemo mi to da promenimo. Neko će imati veliki nos, neko će imati klempave uši, neko će imati okruglo lice, neko će imati izduženo lice, neko će imati izraženu bradu, neko će imati velike sise, neko će imati male sise, neko će biti mršav, neko će biti debeo, neko će imati drugi neki fizički nedostatak. Tako da definitivno komentarisati nečiji izgled je u startu smešno, jer šta mi imamo sa tim? Mi ne možemo da komentarišemo ni sopstveni izgled, tako da je takođe i ono vezano za narcise u smislu jesam li lepa i jesam li ti lepa i kako mi ovo stoji, da li mi je ovo lepo, i u startu opet nevažno, zato što sve što vama stoji ili vam ne stoji, vama stoji, ne stoji, šta to ima veze sa bilo kim drugim. Ali naravno, obzirom da smo mi društvena bića i definitivno se maksimalno trudimo da se dopadnemo prvenstveno suprotnom polu i da budemo društveno prihvatljivi u okruženju gde se krećemo, mi ćemo se šminkati, nameštati frizuru, farbati, oblačiti ovako ili onako i prilagoditi svoj izgled okruženju u kome živimo. E, iz tog razloga je izuzetno važno, kao što rekoh, prilagoditi svoj izgled okruženju u kome živite. Tako da postoji nešto što je scenski, znači način na koji ćete se oblačiti, šminkati, ponašati ili izgledati, a drugo je neka kućna varijanta
varijanta gde ćete vi šetati za svoje ukućane, ili poslovna varijanta gde ćete ići u kancelariju, na pijacu ili šta god. Znači, postoje neka pravila oblačenja, šminkanja, izgledanja u određenim okruženjima i definitivno se zna da ovako ne možete ući u crkvu, ali da možete ući u klub, tako da definitivno negde još kad smo jako mladi izgrađujemo neku svest o tome kako bi trebalo, gde, u kojoj prilici da izgledamo. Ono što je izuzetno važno kada ste mladi, da eksperimentišete sa svojim izgledom, znači da probate različite stilove, različite frizure, dužinu kose. Da li vam odgovara ćelavo možda, da li vam odgovara kratka frizura, da li vam odgovara neka paž frizura, bubi frizura, duge kose, imate one ekstenzije, znači imate pramenome, imate čudesa. Znači, eksperimentišete sa svojim izgledom i ako se vi sebi osjećate lepo i doživite sebe kao lepu, i ako vas drugi dožive kao lepu, to je 50% znači onoga što ste vi bukvalno završili sebi za taj dan. I ako tim izgledom nešto postižete, recimo scenskim nastupom, vaša publika to više voli, više prihvata, više joj prije i odgovara, znači definitivno ćete prilagođavati svoj scenski izgled scenskom nastupu i potrebama publike, a privatno ćete se oblačiti na određene načine koje se naravno ili neku trenerku ili šta god. Tako da je izuzetno važno, drage moje dame, da prilagodite znači ono kako se osjećate sa onim kako izgledate. A onda je izuzetno važno da manipulišete svojim izgledom. Znači, kada se osjećate loše, da se napucate maksimalno i da izgledate najbolje što možete, jer nema ništa strašnije kada ste depresivne ili nešto ubedačene, da se čupave vučete po kući u nekoj apa-drapa trenerci i da na taj način svima govorite: ja se osjećam loše. To što se vi osjećate loše, vi ćete se osjećati loše i u Armani, znači nekoj haljini ili kompletu, tako da definitivno dozvolite sebi da se osjećate loše, ali da izgledate dobro, i vidjet ćete da 50% vašeg depresije ili lošeg raspoloženja automatski će se popraviti time što izgledate dobro. I kada već izgledate tako dobro, nećete u Armani odelu sedeti u kući, nego ćete izaći negde vani, popit ćete kafu sa nekim ljudima, neki ljudi će vam prići, popit će kafu sa vama, pohvalit će vaš lep izgled i definitivno na taj način ćete vi uspeti da oslobodite svog lošeg raspoloženja i svoje depresije. Zato, dragi moji, drage moje, iz tog razloga imate na Instagramu i na Facebooku, znači zapratite me, one trenutke kada ja vama izbacujem moje selfie sličice i gde napišem: vaša pozorka danas, vaša pozorka danas, vaša pozorka sutra, vaša pozorka juče. Znači, hoću da vas stimulišem, a videla sam da jesam i drago mi je zbog toga, da su mnogo devojčica i mnogo mojih dragih pratiteljki na YouTube-u počele to isto da rade, jer ih i ja pratim na Facebooku i na Instagramu. Znači, počele da rade selfije, počele da blistaju i definitivno samim tim su, eto, prihvatile moje sugestije i izbacile svoje atribute, ono što je najlepše na njima, tako da definitivno kada malo istražujete i eksperimentišete sa svojim izgledom i definitivno kada vam neko kaže: pa ti prosto blistaš, izgledaš dobro, posle toliko komplimenata ne možete da se osjećate loše. I naravno, ono o čemu sam također želela danas kada već pričamo o izgledu, da vam provučem, znači kao informaciju, jeste jedna izuzetno važna stvar. Videli ste da kroz sve moje videe i kroz sve moje selfie sličice i prikaze ono gde sam bila, šta sam bila i svašta nešto, videli ste da definitivno promovišem jedan zdrav porodični odnos između dvoje ljudi koji se vole i praktično
praktično uživaju jedno u drugom, u vremenu koje provode i naravno i u seksu. Tako da je izuzetno važno da imate taj jedan stepen oslobođenosti i dok sebe ne oslobodite, nećete moći da svom partneru pružite uživanje i užitak koji je njemu potreban. Tako da definitivno nemojte očekivati da će vas neko drugi oslobađati, da će neko drugi tu ljušturu da skida i da taj mali nevrušeni dijamant nekako izvuče na površinu. Dragi moje dame, to morate same. Znači, potrudite se maksimalno da zablistate prvenstveno sebi, da biste zablistale drugima, a prvenstveno, znači ono što vi želite, znači onome koga volite, jer najviše pitanja za šolju i karti tumačenja snova jeste šta mi snovi poručuju, šta mi šolja poručuje, šta mi karte kažu, kako da privučem njegovu pažnju, kako da je osvojim, kako da ga zainteresujem za sebe. Tako što ćete prvo privući pažnju čitavog svog okruženja. Pa kada se sve glave okrenu ka vama, okrenut će se i njegova. I naravno, onog momenta kada iz te mase izdvojite to jedno lice, tu jednu glavu, to jedno telo koje želite, znači, zadržite ga na način na koji ste ga i osvojile. Tako da je ono osnovno što ja uvek vama govorim, nemojte menjati načine ponašanja pre ulaska u vezu i nakon ulaska u vezu, pre ulaska u brak i nakon ulaska u brak. Ako ste ga očarali seksom i seksipilom, budite seksi i seksipilne i u vezi i u braku. Znači, nemojte napuštati neke svoje kriterijume koje ste imale pre toga. Nemojte sebe bukvalno zarobljavati nekim stereotipima, standardima, moralnim, religijskim, bilo kakvim načelima. Oslobodite svoje telo, oslobodite svoj duh, oslobodite svoju ženstvenost, svoj seksipil i sebe. I to će biti način na koji ćete uživati prvenstveno u svojoj pojavi, ljudi će uživati u pojavi vas u njihovom okruženju, a onda ćete ulepšati svet s vašeg partnera i uživat ćete zajedno sa njim ostatak života, gde ćete vi biti njegov ukras, a on vaš. I nikada to nemojte zaboraviti koliko je važno, jer ta lepota jeste nešto što je sastavni deo jedne dobre veze. Kada veza postane ružna, to je znak da ste i vi u celoj toj priči negde izgubili tu lepotu i tu blistavost i taj seksipil koji je plenio, i definitivno samim tim kada to postane sivo i vaš seksualni život postaće siv i definitivno nećete imati razloga da se jedno drugom radujete, jer jedno drugom zaista više ne unosite lepotu u život. Danas sam želela o tome sa vama da pričam. Pišite mi vaše komentare. Jeste li sebi lepe? Jeste li lepe drugima? Da li je to vaš partner primetio? A ako nije, javite se meni u tim online terminima. Broj je Viber WhatsApp plus 381 61 15 28 432 da vas ja naučim na koji način da vas vaši partneri primete, da njihovo interesovanje na sebi zadrži to ostatak života i da vam veze i brakovi budu uspešniji i bolji. Ljubim vas i pozdravljam. Gledamo se u live-u, a do tada ljubim i ostajte mi zdravo.